Bila Milunka Savić. Milunka Savić je bila naša ratnica iz Prvog svjetskog rata, koja je, mi se čini, nažalost, završila sama u stanu bez ikakve pomoći od strane države. Da li mislite da treba više o njoj da se govori u Srbiji? Apsolutno. Apsolutno treba u školama da se uči dosta više i generalno znanje o njoj da na društvenim mrežama i tako dalje da se poboljša. Bila je najodlikovanija žena, radnik. Ja čuo sam, ali ne znam, ja znao sam da je neko pitanje i da se će se plamine, ne znam. Dobro. Čuo sam, ali ne znam tačno ko je, ali čuo sam. Naravno, pobogu. Pa najveća srpska heroina koja je nažalost završila vrlo jadno, nažalost ove državi i bivšoj. Da li mislite da mi u Srbiji dovoljno znamo o njoj? Ne. Ne, ova omladina ne zna ništa. Ništa ne zna. Ubi ih. Mobilni, TikTok, kompjuter, ne znaju istoriju, crve svega u Srbiji.